Sve sreće, ja okrećem kameru, a ne snimam niš. To je u redu. Pa nisam skužio da nisam stisnio idiot. Sad jesam. Jesi što snimio to? Ma ne, ovo prvi jesam, nek sad ovo od drugog nisam snimio. A gdje je Puđa tiša? Piše. Nije zaspao negdje na kari, evo. Bravo! Nema. Loptu ima šef. Pa evo im loptu. Aha, ima. Ne, nisam imao. Tako je, još skoči! Bravo, Mina, bravo! Skoči! Može! Sad si! Druga! Kao štelja! Dobro. Ovo su mi palo tamo. Sam lupio glavu. Gledaj krv. Krv. Rukom krv. Da. Daj se pođe, ne platiš. Druga! Evo vidiš ovo. Evo ga. Ništa. Bu! Džad, pogo! Traži. Ovo se dana gola čim pokazam Doma, kroz doma. Ne. Zdojit ćeš loptu, Medvedić Lina, ono zubi ću ti izvaditi. Punjenje, a? Punjenje litnje, idemo. Evo Boris.
Je, evo igra. Pa čekaj, sad ćemo da podigraju dečki, kad završe, otićemo popiti piće i to i onda idemo, znači tam negdje. Može, javite se, može biti. Može. Ko ide po loptu? A gdje je lopta? Gdje je lopta? Ne znam. Vanja. A gdje je lopta? Ej, Vanja, idem ja, vidim. Ajde. Skupljaj glavi! Visoko je to, žegi! Škaj bi mogao sljedeći kola se popis gore na krov, pa s krova snimati. Ma ti možeš kaj hoćeš snimati. Bog. Bravo! Ko je zavio? Ko je zavio? Aj, Bravo, brate. Goran Galen. Daj stepenice. Dok ćemo da Samo polako. Kaj je žaba? Ja sam mislio da si ti profesional, za tebe ne smeta ništa. Nekako bi trebalo biti, nisam bil. Bog. Ajde, 15-4. Jednostavno nema reći kad igramo i to je to. Zabili su šjan, jel? Dva! Ne, jedan. 6-1, jel? 5-1 je bilo pro. A? 5-1 je bilo pro. Žao, kaj si došao? Ja sam tu. Ja sam tu, kaj? A daj si došao od igre. Čekaj, ali moguće se primiti 6 komada? Možemo mi, viš? Ovo je čudo. Sve je to fudbal. Pazi jebate novi logo. Ajmo, Đuđi! Gdje je arbitr Anton? Došao on do Dobro še. 8 minuta. Koliko ima da stigne? Koliko još? Stavim ti ga, majci. Abo, koliko još? Da. Vojtka! Evo.
igraju, neke klinjice zaigraju, jedan imate konač ko sam svio... Da, Jure, oni Koji Mamba? Oni su se zaigrali i kaj ovi samo trpi. Da se malo ozbilje mogli. Evo, tamo. Ne bude stati neki Bravo. Pa ne znam možda. Ma vidite, ti znaš da menka strana sta. Ha, tu negdje na knap. Misliš, a? Ili opet? Anđelo kaj zove? Danas ništa. Je? Nije. To mi je jedino ova koja je okolna. To ne brojimo. To ne broj. Erita, ko je zabio? Bravo. Si dobar? Idemo čorom po hat-trick, ovo je krivo. Da. Svaka čast. Samo du. Šljucat. 6 minuta. Ma nećete vidjeti ovo sam nećete. Opa! Ma ne, Bravo, Đorđe. dobro je, bravo! Malo jebote, tako pičkica hoda. Ne. Ovdje je djel u kulac. Je, da vam ovako tamo, daj nemoj tu stavljati. Ali neko je govno stao. Rambo, ja bi pio, volio da mi kriš. Nema. Jesu to čiste? Ovo je malo nije loš. Ovo je malo nije loš. Dobro, da sam te ne dodano skočio. Ne, dobro su klinci, ali ne. A ne, možeš. Ona školska. Da, hakalica. Ja, kume, zabi, kume! Kume, zabi!
Jebem te sebično krive. Đubre jedno sebično. Če je to? Alo? Alo? 7-2. Nije još 5 minuta. Još 3 minuta. 3 minuta. Dobar, lagano, Đelo. Neš, laganini, do golmana ike. I igraš, eto. Da, Đelo. Neš, na klinci sam Kreni, kreni, tako. Ne, i bog. Gol. Ja, bravo. Dvije minute, Đelo! Plus produžetak. Kako imamo taktiku do ponedjeljaka? Taktika, nemoj se tresti. Ide Josip. Jel ti neugodno? Još minuta i pol! Evo ti ne. Opa, op. Minuta! Produžetak. Opa. Pa zabi kume! Ništa do znamenka se šteta. Kakvi su ove, 30 sekundi! kakvi su ove utakmice, bog ti evo, 10, 14, 15. Šta je ovo, evo? Ljudi idu doma, ljudi! Ovo je dvorana ekipa koja ima Klinci, da. srećali samo jedna moćna pobjeda, kaj? Dobro, onda igrali i druga ekipa totalno igrala. Eee! Gotovo! Gotovo!